Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Tačno pre godinu dana grad Novi Sad doneo je akcioni plan za poboljšanje uslova života u naselju Veliki Rit. Tada smo u emisiji Otvoreni ekran ugostili predstavnike udruženja Bački Romi i predstavili smo taj plan. Evo sada se navršilo godinu dana od usvajanja tog plana, a mi proveravamo dokle se stiglo sa realizacijom ovog plana i šta se promenilo u naselju Veliki Rit. Tim povodom moj gost večeras u studiju je Petar Banjaš iz udruženja Bački Romi. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Evo, ukratko, za sam početak da kažemo, za ovih godinu dana, je li se nešto promenilo? Pa jeste, promenilo se na mnogo bolje. Od kad je ovaj akcijni plan donet, prošle godine, eto, u oktobru, mnogo toga se promenulo u tom naselju. Počevši od? Pa počevši od zdravstva. Šta je bio problem? Pa problem je bio da tu ljudi nemaju svoje zdravstvene knjižice i da ljudi nemaju para da plate lečenje i preglede. I tu su došli, zahvaljujem kabinetu gradonačelnika, Aleksandra Petroviću i gradskog veća Horvata Zoltana, doktora. Oni su to, ovaj akcijni plan doneli i to su obavili taj pregled. Dakle, sada je moguće da i više ljudi je dobilo zdravstvene knjižice, jel? I lakše su dolazili do njih. Pa ne to, nije to, nego su oni došli u naselje da bi pregledali ljude iz naselja koji nemaju zdravstvene knjižice. E sad, oko tih zdravstvenih knjižica još ima problema. Jer tu ima mnogo ljudi koji nisu prijavljeni. Nemaju prijavu boravka i ne može ostvariti socijalnu zaštitu kao što je socijalna zaštita i zdravstvo. A zašto nisu prijavljeni? Šta je tu problem? Pa problem je, pošto to naselje, Veliki Rit, to je nelegalno. I tu nema gde da se prijavi. To sam i prošli put govorio i stalno govorim, tu ima par kuća koje su legalne i ljudi uzimaju, stvari vlasnici tih kuća, uzimaju neku novčanu dobit ko hoće da se prijavi na tu njihovu adresu. To je. E sad, a ovi nemaju para. Eventualno imamo neki saznanja, imam i neki razgovor sa... Imao sam sa Centrom socijalni rad da se ti Romi prijave na Centar socijalni rad. E sad, to je neka procedura od policije. Ali vi kada ste prošli put bili, to je u oktobru mesecu bilo, tad ste mi o tome pričali. Je li se nešto promenilo u priči sa Centrom za socijalni rad za to prijavljivanje i za adrese? Pa ja kako imam saznanja, malko nešto je to pokrenuto, par njih su prijavljeni. To sam navodno čuo da su par njih prijavljeni na Centar socijalni rad. I to je. To je sve. To je sve. Kada govorimo o zdravstvu, dakle, nije bilo zdravstvenih knjižica, ljudi i dan danas ih nema i nisu mogli dolaze na preglede, te pretpostavljam da je zdravstvena situacija bila malo kritična. Da. Nakon tih pregleda? Pa nakon tih pregleda dalje ne znam šta je sa tim ljudima koji su bolesni, koji ne znam uopšte, ali imam eto jedna građanka tamo iz tog naselja, javila mi se da je jako bolesna žena i nema novca da otvori zdravstvenu knjižicu, čak ni ličnu kartu nema. I ona kaže kako da je pomognem. I sad vidjet ćemo nekako, a ona nema socijalnu pomoć, nema nikakvu dobit. I žena jako je bolesna. A šta su najčešći zdravstveni problemi? Pa tu su plućni bolesnici. Tu su plućni bolesnici. To sam i prošli put ja govorio da je tu od nehigijene, od vlage svojih kućica gdje žive. Nehigijena u tom naselju, pogotovo sad ovog leta. Ja sam to ove govorio da se to ukloni, ali od toga nema ništa.
Govorit ćemo i o tome. Osim zdravstva, šta je još bilo predviđeno tim akcionim planom za poboljšanje uslova života? Tim akcionom plana predviđeno je putevi da se nameste tamo u stvari ulice, da se nasputu Canikom, to je urađeno. Kako je bilo pre toga? Blato? Pa blato bilo. Nije bilo ničega? Bilo je nešto, to su bilo pre nekoliko 10 godina nasipano tu isto nekog šuta, ali to je propalo i sad je to obnovljeno i sad je jako dobro. Sad su ulice prohodne, sad nema blata, sad što se tiče toga, to je dobro. Šta je nasuto? Pa nasuto onaj strugani kamen, asfalt, onaj strugani asfalt i to je... Kako ja baš imam i vozilo i prolazim, jako je dobro. Eventualno što jedna ulica glavna u Velikom Ritu nije urađena. Jedna ulica glavna. A ove sporedne su urađene? Ove sporedne su urađene, a ta glavna nije urađena. Ima li nekakvih naznaka da će biti? Jeste se možda obraćali, ne znam, putu, Zigu, gradu? Pa, ne znam. Ne mogu na to da vam... Odgovorim, jer ne znam zašto su tu ulicu ostavili, jer ta ulica je, to je glavna ulica u Velikom Ritu i ta je još urađena sa asfaltom, sa vrelim asfaltom, nije sa tucanikom. I sad oni su to uradili sa ovim struganim, što sam malo pre rekao, a ovu nisu uradili, sad ne znam zašto se ostavili. Tu ima dosta rupa i tako. Nadamo se da će pre zime biti popravljene. Pa vidjet ćemo, možda će uraditi, pa poslat ćemo dopis u Zigu, pa da vidimo šta gospoda kaže, da li će to sanirati i taj problem. Jedan od planova je bilo i uređenje rasvete u ovom naselju. Zašto je važno da se uredi rasveta tu? Pa tu je... Je li uopšte bila neka rasveta? Pa bila je tu rasveta. U te ulice ima dve ulice, znači glavna i jedna sporedna, koja povezuje... Mali Beograd sa tom jednom ulicom, tu uopšte, tu postoje ulična rasveta, ali tu nema. Na tim, ja mislim, jedno 5-6 bandera u toj ulici uopšte nema. I ja ne znam kad su dolazili, jeste, dolazili su to i to su obnovili su samo glavnu ulicu, koja je bila sijalica pregorela i tako oni su menjali, ali u ovu nisu. Ja preko cele godine non stop zovem. To je firma Stan koja održava. Ja non stop zovem tamo i čak sam dobio njihovog poslovođu šefa i znam kako se čovjek zove, preziva se Rakanović. Ja sam konkretno s njim popričao u vezi te ulice. On meni je rekao doćemo. I eto ga, dan danas nema. Ani rasvete. Ani rasvete. Znači, tu je komplet cela ulica u mraku. Tu deca, kad idu u školu, to se ne vidi, to je pomrčena, to je mrak. U tu jednu sporednu ulicu koja postoji, ulične rasvete, ima i bandera, ima normalno sve. Dakle, treba je samo sijalice, u stvari? Samo sijalica treba menjati i ništa više. A da li u čitavom naselju Veliki Rit postoje bandere ili ih nema uopšte ili nekim delovima ima, a ne menja se? Kakva je situacija? Samo što sam rekao, ima u glavnu ulicu, to je Majke Jugovića, i ima u sporednoj ulici koja povezuje Popračno Majke Jugovića, koja povezuje Mali Beograd. Jedino te dve ulice ima. A ostale ništa? U ovim ostalima u naselju nema i ulična rasveta. Nije bio ni plan da se napravi? Nije ni bio plan, ja sam tražio to. I šta su rekli? Ja sam tražio to, oni kaže ne, nemaju sredstava, novca nemaju za te bandere da postave. I to je. Osim rasvete, šta je još bilo predviđeno planom? Pa, osim toga, smeće da se iznosi. Šta je tu bio problem? Pa, tu je problem... Oko nas nema, ima oko gradske čistoće, oko tih koji su nadležni za to da se radi. Ja sam preko moje mesne zajednice Vidovansko naselje poslao dopis inspekciji, komunalnoj inspekciji i ona je izašla na teren i uvidjela gde je ta divlja deponija i normalno uslikala i sve.
I meni gospodin taj koji je izašao, on je rekao, dobro, on će to dalje proslediti. I to ja čekam i nema uopšte od toga ništa. Znači, on posle jedno 2-3 mjeseca me nazove i on meni kaže, mesna zajednica da to uradi ili ZIG. I to je. I tu je stalo? I tu je stalo. A gde se nalazi ta deponija? Pa u naselju. Uh-huh. U naselju, u Velikom Ritu se nalazi. I to nije samo jedna. Tu ima par. Uh-huh. Tu je par tih divljih deponija. Pa ja opet insistiram na to da ne bi, da bi se to sklonilo, ta deponija. Ja ne mogu, ti ljudi nemaju kontajnere. Ja sam tražio da budu tu velike otvoreni kontajneri na par mesta u naselju da se postave i da stanovnici tog naselja ima gdje da odlažu taj otpad. I da te kontajnere neko odnosi redovno. I to bi trebalo Čistoća normalno da odnese. I ja sam to popričao jednom vremenom, oni su mi rekli da grad nema para. Ali vidite, a šta je tamo? To je haos u tom naselju, oko tih smeća. Sad je malo hladnije, ne osjeća se, ali šta mislite preko celog leta? To je celo leto prošlo, mirisi, nisu povoljni za taj narod. A taj narod nema gde, eventualno nemaju ni čime da nose na deponiji, na gradskoj deponiji. Nema čime da nose, nemaju više te zaprege, to je ukinuto više da se ide normalno po gradu i ljudi nemaju. I sad, gdje će oni to smeće da odlažu? Pa oni negdje tamo ga stave, ali to je to. Ja mislim da bi to trebalo da se reši u najkraćem roku, da se to smeće gdje ima ta divlja deponija, da se sanira, da se to odnese i normalno da se stavi ti kontejneri na par lokacija u tom naselju. Inače, to je katastrofa, ljudi. Pa to neko da je dolazio kad su tople vremena, pa to je jako smrad. To je, ne znam. Dakle, trenutno ne postoji nikakav sistem odnošenja smeća iz Velikog Rita? Postoji. Ne mogu da kažem da ne. Ima neke, u glavnoj ulici, ima one svoje kante plastične i koja Čistoća gradska dolazi kamionom i nosi. E sad, kako ću ja iz 300 metara sam daleko, a tu kamion ne može da dođe, to sam ja već popričao u gradskoj Čistoći, da bi ja svoju kantu, znači ja moram moju kantu odneti skroz 300 metara na glavnoj ulici. Uh-huh. Gde to ima? Ali može tu kamion proći, u svakoj ulici može njihov kamion proći. Nego kaže, moraš ti, ako hoćeš tu kantu, moraš odneti do glavne ulice. Uh-huh. Pa svejedno morate to smeće negdje donositi, ili do te divlje deponije ili do glavne ulice. Pa onda odnesite do glavne ulice. Pa da, pa to bi bilo tako. Mm-hmm. Sad kad ste pomenuli da je letos bilo katastrofalno dok je bilo toplo vreme, ove godine, nažalost, zadesile su nas i velike poplave. I to je ono što svakako i u naselju Veliki Rit je bilo i mi smo odlazili i izveštavali. Da li je u trenutku kada su bile te majske poplave, da li je tad bio put taj izgrađen o kome ste govorili? Nije bio. Nije bio put. Dakle, te poplave su bile onda još katastrofalnije. Da. Kako je stanje bilo tokom poplava? Pa, tokom poplava je bilo baš, ulazilo, nije nešto veliko, ali, boga mi, za neke velike kuće, kućeline, ali za te kućice jeste. To je ulazilo unutra. Njihov namještaj je bio samo mokar, znači gdje su spavala deca, ljudi, to nisu mogli. Ali zato tu je, mogu da se zahvalim gradu i kabinetu gradonačelnika, da su oni to odmah došli, uvidjeli i taj narod smo smestili, kome su kuće bile poplavljene. Smestili smo ih u dve mesne zajednice, znači u Čajnejskoj i u Vidovdanskoj. Tu smo mi, pretežno žene i decu, u mesnim zajednicama smo ih smestili. Tu su bili dok se nije saniralo ta voda, dok se nije izvukla iz njihovih kuća. Kako se izvukla? Pa cisternama. Grad je obezbedio cisterne
iz vodovoda, normalno, i to je, su izvukli tu vodu iz kuća, iz dvorišta i ta voda odneta dalje. A porodice su bile smeštene i zbrinute su bile u tim mesnim zajednicama gdje sam napomenuo i sve. Koliko su bile smeštene tamo, ako se dobro sećam, bilo je tu nekih problema? Pa to je, pa svuda ima problema, ali nije trebalo da bude problema u vidu smeštaj, to mislite? Da, da, u tim mesnim zajednicama, ako se dobro sećam, bilo je nešto da su bili izbačeni, pa su premešteni u neku drugu, pa se nije znalo na kraju šta se pa desilo. Pa vidite, bilo je iz mesne zajednice u Čeninskoj. U Vidovdanskoj naselju bilo je više ljudi i više porodica. U Vidovdanskoj naselju, u mesnoj zajednici, a tamo u Čeninskoj je bilo nešto manje. I potom su neki strani došli nekome, ne znam šta je bilo, ja nisam bio u toj mjestu, ja sam bio ovaj. I znači ti ljudi su prebačeni, malo ih je ostalo i oni su prebačeni u ovoj mjestnoj zajednici na Vidovdanskom naselju, to, kod Najlon pijaca. I znači tu je bilo krcato, zgusnuto. I nismo imali dovoljno ni smeštaja gdje da ih smestimo u toj hali, na strunjačama su spavali i tim pomoćnim krevetima. I normalno tu je, mogu da se zahvalim Crvenom krstu Novog Sada da su nam izlazili u susret i da su obezbeđivali hranu za te porodice koji su bili smešteni u tim mjesnim zajednicama. A da li su te porodice ostale tamo dovoljno dugo? Odnosno toliko dok se to sve nije malo izmuljilo, očistilo, osušilo i bilo bezbedno za povratak? Ili su na kraju morali da se vrate i sami to da rade? Pa, ljudi su bili dovoljno tu, pa vidite, njima je izvučena sva voda iz kuće. Znači, voda se ne i povukla, i šta je drugo? Znači, njima je bilo sve sanirano. Šta drugo? Njima nije bilo, ja sam rekao malo pre, nije bila neka velika voda da je bilo metar, pola metra, bilo neke par centimetara, ušlo je unutra, i oni ne mogu tu ostati. I normalno i tu je vlaga bila u tim kućama gdje je voda ušla, ali uopšte i ovako ima vlage tamo. U svakom slučaju grad Novi Sad na čelu sa kabinetom gradonačelnika, oni su obezbeđivali njih i uvijek je bio Aleksandar Petrović, mogu da zahvalim gospodinu Aleksandru Petroviću da je on dolazio povremeno u mjesnoj zajednici da vidi i u naselju. Dolazio gospodin, to ne mogu da poreknem da nije. Znači, dolazio da vidi i ljudi su nam donosivali i čebadi i sve što je potrebno za decu, mleka, znači hrane, za bebe je bilo ti pampersa, bilo je svega. Znači, bilo je ok. Sad ako nekome, vidite, u tim slučaju ne može sad neko da iziskuje hotelski smeštaj ili neki A kategorijom. Treba da budu zadovoljni da im je to ipak obezbeđeno da se sklone dok im se ne sanira tamo u njihovim kućama. I tako je bilo. Dakle, bilo je pristojno? Pa bilo je, vidite, ja sam bio tamo. Ja sam dan i noć bio s njima tamo. I ja znam, ja sam njih obezbeđivao tamo. Ja sam tim ljudima davao što im je potrebno. Ja sam i vode i sve, malo pre sam rekao, znači imali su hrane, čak su imali i studenti iz grada su doneli pasulj, su kuvali, to je bilo baš za njih je bilo i doneli su to. I da znate, tu je bio i Miljko Stanić, predsjednik savjeta mjesne zajednice, to smo bili svi mi, znači članovi savjeta, svi smo bili to. Inače, ja sam član savjeta te mjesne zajednice i ja sam... Mi smo se smenjivali, svako imao svoje satnice, koliko ja sam non stop bio tu sa njima, sa tim mojim Romima. Dakle, bilo je pomoći tokom poplava i pokazali su Novosađani da znaju i umeju da pomognu. Ipak, pomoć je na neki način potrebna uvek i onda kad nisu poplave i onda kad nije neka nesreća tog tipa. Evo, bliže nam se zima, a ni leto nam baš nije neko bilo pretjerano toplo. Bliže nam se zima i ponovo slični problemi kao i prethodne zime.
Kad govorimo o tim donacijama, pre svega tu se misli negde na neku odeću, obuću i ono što je potrebno za neke pristojne uslove života. Kako to izgleda kad nisu poplave? Oko tih zimnica, oko tih odeća za predstojeću zimu, ja mislim da će grad izdvajati neka novčana sredstva da bi se ti ljudi iz naselja obezbeđivali da bi zimu što lakše i bezbolnije, kako reče, prezimili. Pre par nedelja dobijeno je, tako reče, jedan šleper garderobe. Za celo naselje. Tu nema Rom, ne Rom. Znači, svi su uzeli kogod je stigo. Tu je bio jedan šleper, tu je, opet to ću da spominjem, kabineta gradonačelnika koji je na čelu normalno sa gospodinom gradonačelnikom, sa Milošom Vučevićem, koji je to obezbeđivo i doneto je u naselju Veliki Rit. Kome je to, ljudi su uzeli tu garderobu, tu je bilo i za decu, i za omladinu, i za starije, bilo je odeće, obuće, bilo je svega. E sada, što se tiče ostalih namirnica, ja sam danas baš bio u Crveni krst i popričao sam sa gospodinom Draganom Šarcom i gospodin je rekao ovako da će nam dati, znači da će nam prehrambene pakete i drva, ogreva za zimu, jer to treba grad da normalno njima da kaže, da uplati normalno i to će grad pustiti kad oni to bude aktualno, on će mene zvati i svaki građan tog naselja i ne samo iz Rita, nego iz bilo kojeg naselja koji je socijalno ugrožen, dobit će. Tako mi je rekao gospodin iz Crvenog krsta i ja njemu verujem. A sad, što se tiče toga, još u toku ovog akcijnog plana što sam dobio prošle godine, tu je dobijeno i zimnica je bila je u vidu brašna, bilo je prehrambene hrane, bilo je tih, jako dobar paket bio. Dobili su ljudi, ali nisu svi. Je to bilo dovoljno? Pa, dovoljno je za jedno vreme. Nije to dovoljno za celu zimu. Oni su, to nisu za zimu, to su dobili trenutno da imaju. E sad, malo pre sam vam rekao, za zimu bit će, ja mislim, za jedno do decembra trebalo bi svaki ugroženi koji je socijalno ugrožen da dobije. To sam, zimnicu i normalno ogreva. To sam normalno danas popričao sa gospodinom Draganom Šarcom iz Crnog krsta. Nadamo se da će to biti uskoro, s obzirom da grejanje još malo treba da počne. Ja se nadam da će tako biti. I ja mislim, nema čovjek šta da me laže i tako. Kad je reč o ogrevu za prošlu godinu, šta je s tim bilo? Jeste svi dobili bili? Nisu dobili. Nisu dobili kad je bilo najpotrebnije. Nego kad je zima prošla, tada su dobili. To je sada neka... Pa kako ste se snašli? Pa snašao se neko kako god. Kako god je mogao, kako god je znao. Neko, šta ja znam, tamo neko ko nema ogreva, nema, primjer to kažem, drva i tako, on plastiku loži, cipele loži, gume loži u šporetu. To nije zdravo. E sad zato vidim da će biti na vreme. Ja mislim da će biti na vreme ove godine da dobiju taj ogrev i tako. Interesantno je da u tom planu postoji i jedna stavka koja se zove prozori na kućama. Da. Baš dobijena najlonska folija. Najlonska folija da bi ljudi stavili ko nema staklo na tim prozorima njihovim. E sad, meni se neki par porodice javila, inače to sam ja dobio da bi ja ljudima delio kom je potrebno. I neki su mi se javili, a neko nisu mi se javili. Znači, nekome kom je bilo razbijen prozor, ko nije imao, on je došao pa je uzao.
kome god treba, još ga ima. Kome god treba, ja ću još dati tu foliju i nek stave na... Ko neko ne može da stavi staklo, ko nema novca da stavi staklo na prozor i tako. Inače, u kakvom stanju su kuće u Velikom Ritu? Kuće? Pa, te kućice, kako ja nazvam, nisu. Pa u fazi raspadanja. Tu nema, tu nisu neke kuće da su neki od dugog življenja u njega. To su privremene kućice, to jesu od tvrdog materijala, ima, ali nisu to nešto da su i trajnije. To je za kratko vreme. A ima li nekih naznaka da bi grad možda mogao da... Pa biste pomenuli da je grad dosta pomagao tokom ove godine, jel, od oktobra do oktobra, u mnogim segmentima. A ima li neke nade da bi možda grad mogao pomoći u nekom tvrdom materijalu pa da malo te svoje kuće doterate? Nema saznanja to da će grad pomoći. Jedino što znam da raseljenima licima u UNHCR njima pomaže svako. Uvek ima neki konkurs pa njima u tom građevinskom materijalu, a našima stanovnicima domaćih ne. Ne, još to nemam saznanja da će grad pomoći. Ja bih voleo da i moji domaći Romi dobijaju, da bi se malo grad uključio malo oko toga, da bi ne samo, kako ja znam da UNHCR pomaže i Evropska unija pomaže raseljenima. Nisu samo oni ugroženi, tu smo i mi ugroženi. To bi grad, to bi naša država trebala oko toga da misle. Ali vi imate kancelariju za inkluziju Roma? Pa imamo, a kao da i nemamo. Zašto? Pa zato što nikakvu saradnju sa njima. Nikakvu saradnju. Oni nikako da pomaže tim Romima. Pa kome pomažu? Ako ne pomažu Romima? Pa ne znam, oni, ja navodno kako znam, oni samo negdje tamo po Vojvodini, nekim po tim selima, Banaštor, tamo, levo, desno pomaže. Ali u Velikom Ritu ne pomaže. A jeste bili vi kod njih, jeste ih zvali, jeste rekli, ej, dođite, vidite kako je kod nas, treba nam. Pa jel ja moram njima kasti? Pa i gradu ste rekli. Pa gradu jesam, ali jel ja moram njima kasti? Ako trebam ja njima kasti. Taj, eto, da napomenem, direktor inkluzije Roma Dule Jovanović, koliko puta je bio u Ritu? Koliko puta? Pa bio je non stop. Dolazio. Dobro, bio je gospodin. Dolazi sad. Sad ne dolazi, nego nisam napomenuo da kad je bila poplava i on je došao tu, on je bio tu i on je pomagao. Jeste, to sam, neki izvini, to sam ja zaboravio. Jeste, pomagao je tim Romima, davo je tamo što im je potrebno, čebadi i tako to, hrane, jeste, vode, tu je pomagao i od tada ga nema. Znači, bio je on tu s nama, sa mnom je bio i bio još sa našima dvojima, trojima i popričali smo oko toga i znam da je meni rekao da nema on šta meni da kaže kad ja i sam znam da treba da brinem za te Rome. E, to je to bilo i ja ga više nisam ni vidio ni ništa, ali... Čekajte, on je vama rekao da vi treba da brinete o Romima, a on kao državni službenik ne. Pa ne znam, samo znam da je donio neki kombi tamo, hrane, odeće, obuće, šta je donio. I to je to. I bio je malo po naselju, i bio u mesnoj zajednici, to smo malo popričali i to je to. Ali ipak je pomagao. Ali dalje, ne. Nemam ja ništa protiv inkluzije Roma. Ja bih volio da sa svima sarađujem. Ja sam takav čovjek. Ja hoću sa svima da sarađujem. Ali ne znam što oni izbjegavaju. Zato što sam ja jako pošten, što ja volim samo pravo, ja volim iskreno. Ja ne volim ono, kako se kaže, iza čoška. To kod mene nema. Ja samo hoću pravo za te moje Rome. Sad sa takvim ljudima koji ne misli kao ja, kako mislim da bude dobro biti tim stanovnicima. Jer tu nisu samo Romi. Tu ima Jaškalija, tu ima Mađara, tu ima Hrvata, ima Srba u tom naselju. Znači, to treba sve da se obuhvati. Pa ja ne znam zašto. Ali nekad vas malo i kritikuju. Ja znate vi to? Pa znam, čuo sam. Pa vidite, ima. Mislim, ne vas lično, nego i vas lično, ali i stanovnike Velikog Rita da bi mogli malo više da vode računa. A ko to kritikuje? A ko to kritikuje stanovnike? U čemu? Zato, ja ne znam šta, čuo sam svega da kritikuju, čuo sam da i mene kritikuju. Pa vidite, pa mora da kritikuje to ti ljudi koji su zavidni.
na mene koji vidite. Ja nemam tako neku veliku moć da bi ja obnovio, da bi ja sanirao taj rit, da ja imam to da me podrži ta inkluzija Roma. Što ne dolazi Dule, što me ne zove, ja hoću s njima da sarađujem, hoću sa svima. Ne može samo jedno naselje i doviđenja. E, ne sviđa mi se Petar Banjaš, neću da ulazim u njegovo naselje. Pa, što ne ulazi tim stanovnicima da pomaže. A to kritike što, pa ima svuda. Ima svuda koji ne voli i mene, ja to ne tražim da me svako voli, ja samo tražim da moja porodica mene voli. I ništa više, a za dalje vidjet ćemo. Kad smo kod komunalnih problema u naselju Veliki Rit, govorili ste često, a evo i sad možemo pomenuti, mislim da ima nekih pomaka u vezi sa problemom pasa lutalica koji su u Velikom Ritu. Šta je tu zapravo problem, evo, za one koji možda ne znaju? Tu je jako veliki problem, ja sam tu ukazivao na taj problem za ti pasa lutalica. Znam da je sada otvoren taj azil, što oni ne dolaze da pokupe te pse lutalice. To će biti i mnogo dobro gradu, jer ti psi lutalice ujedaju decu, ujedaju ljude. Je li to slučajeva? Kako da ne? Pa kako da ne? Pa mene pas ujeo tamo. Proletos mene ujeo pas lutalica. Došao negde, odakle došao i ujeo me. Ja sam morao ići lekaru primati te injekcije protiv trovanja i to. Nego to ću da kažem, ima tu dosta pasa lutalica. I to bi trebalo ovdje... Vi znate da to nisu vaši psi, nego su to neki... Pa, moji ne mislim vaši, nego... A konkretno, moji psi su vezani. Oni su u dvorištu, ali ima neki koji dolaze sa svih strana. Jer zato malo pre što sam ja govorio, i uvijek ću kasti, tu ima te divlje deponije. I tu se svi ti psi skupljaju. A još nisam napomenuo glodara. Ima dosta tih glodara. Tu ujedaju decu, tu neko, kad je restrikcija, ulaze unutra u kuću pa grize dete. To ima trovanje. A i ti psi, znači, ako grad misli da bude bolje oko toga, jer to dete, ta porodica, ako će pas ujesti to dete, on će ići oko lekara, on će praviti tu nadoknadu. Grad mora da izdvaja za tu oštetu. To mora grad sam da vidi da oko toga sami sebi skaču u stomak. Pa vidite. E, ste se obraćali možda veterini za higijenu? Jesam. Šta kažu, da ste zvali te službe da dođu kod vas tamo? Nisam zvao, nego sam konkretno sa gospodinom, direktorom pričao. Bursaćem. Da, s njim sam popričao jednom prilikom. Tu smo se sreli, ja sam popričao s njim i on je gospodin rekao, e, jeste, Veliki Rit nam je problem. E, kad je problem, dođite i rešite taj problem. I oni kažu, dobro, aj, doćemo. I nemaju. Znači, to je rekla, kazala, tu nema. Znači, ne obavlja se posao kako treba. To se ne radi tako. To ako treba da, ja ne znam, ako bi oni mislili da bude to naselje, i ne samo to naselje, uopšte, oni bi trebali da obavljaju svoj posao. Pa on prima platu za to. Svaki, eto, taj iz stana za ulične rasvete. Pa taj iz gradske, dobro, čistoća, kako stoji, ali nema. Ipak on prima. Znači, oni ništa ne uređuju tamo. Tu ima smeća. Znači, to sve se vezuje, smeće sa tim glodarima, sa tim psima. Znači, taj pas lutalica se skuplja tu na toj deponiji i tu ih ima čopor. I neko dete prođe, ugrišće ga, eto ga, zlo. Nek ljudi uvide o to. Evo, ostalo je, Petre, još jedno 10-15 minuta do kraja večerašnjeg druženja, tako da ćemo pozvati naše gledalce da nam se večeras pridruže u razgovoru. Večeras govorimo o uslovima stanovanja u Velikom Ritu i zapravo onome šta grad može da učini da život u ovom naselju bude lepši i bolji. Ako imate nešto da kažete, pitate ili predložite, izvolite, rado ćemo sa vama porazgovarati. 522-7333 je otvorena linija za vas.
A evo, ono što možda ne bi bilo loše da prokomentarišemo jeste i da nam je 1. septembar prošao pre jedno mjesec dana, evo sad je stigao i 1. oktobar, počela je akademska školska godina i školska godina za naše osnovce i srednjoškolce. Kako je početak godine obeležen u velikom ritu, odnosno da li je bilo dovoljno uslova da deca koja žive u velikom ritu pođu u školu onako kako to treba? Nije bilo. Nije bilo dovoljno uslova jer deca koje idu u školu, normalno iz tog naselja, nisu dobile knjige. Nisu dobile knjige, nisu išli, a neko, ja sam baš popričao sa decom u naselju i sa roditeljima, da deca moraju ići u školu. Oni kažu kako da idemo kad mi nemamo ni školski pribor, nemamo novca da kupimo, a očekujemo od grada da se dobija te knjige. Potom sam ja otišao kod načelnika gradske uprave, kod Nebojše Krezovića, ja sam popričao sa gospodinom u vezi toga da deca iz naselja Velikog Rita nisu dobila svi knjige, školske knjige. Svi ili niko? Ne, neko su dobili. Neko su dobili, a neko nisu. Pa kako su oni dobili, a ovi drugi nisu? Otko ja znam. Pa ja ne znam kako to preko koga, kako to ide, da li ima neki, navodno sam čuo da je tu neki mentor, ima ona gospođa Zorica, da li ona to njih, Kalanjaš kako li se preziva, da sam čuo da ona tu pravi spisak, da ona daje kome god, ne znam. Ali ja sam konkretno otišao sa gospodinom Nebojšom Krezovićem, sa načelnikom gradske uprave i ja sam s njim lepo popričao. Ja njemu kažem kako moje djece iz Velikog Rita nisu svi dobili knjige. Kaže kako? Pa nisu. I on meni uzeo neki spisak i on meni tamo koja je super. Ja kažem, to je malo. Nego moraju, ja opet kažem i rekao sam tamo u naselju da roditelji moraju ići u školu gdje djeca idu pa da daju podatke od djece i da budu na tom spisku da bi taj spisak išao u gradsku upravu da bi djeca dobila knjige. Tako mi gospodin je rekao. Znači svaki roditelj koje dete nije dobio, da ide u tu školu koju ide i sa svojim profesorom od djece da daju podatke i taj profesor mora da daje gradskoj upravi taj spisak. I tada će oni dalje proslediti te knjige kome je potrebno. Eventualno, popričao sam sa gospodinom u vezi srednjoškolaca. To meni nije dobro. Ja tu ne znam kakva je ta politika da srednjoškolci nemaju nikakva prava. A mene su zvali roditelji od romske dece kome je potrebne knjige za srednjoškolaca. I ja sam navodno popričao u vezi toga, tu nema ništa. S kim ste popričali? Pa popričao sam i sa gospodinom, načelnikom. Oni tu ne obuhvaćaju to. I popričao sam sa Jelenom Jovanovićem oko toga, oko školstva. Kaže, tu u gradu nema ništa oko toga. Znači, tu bi trebalo da se ta njihova procedura promeni, jer to im treba isto tim srednjoškolcima. Njima još više im treba, tu su... Ima tu koji idu na tim medicinske škole, pa idu, šta ja znam, malo više škole, pa trebalo bi im te knjige, njima treba malo više knjiga. I sad, ne znam, a ljudi nemaju novca da kupe i to je tu stalo. Koliko djece uopšte ide u srednju školu? Da li je neki veliki procenat ili... Ne znam, iz naselja. Da. Ne znam, ali ih ima, ima ih, pa poprilično ih ima, ali ne znam broj koliko ih ima, ali šta ja znam, ima ih. Nije da nema. Ne, da nije da nema, ima ih, a dosta ih ima koji idu u osnovnoj školi. A kada je reč o učenju romskog jezika? Pa ne znam da li je to zaživelo još u tim školama, ovdje u Novom Sadu, to ne znam. Nijedno dete nije mi reklo da uče romski, da imaju taj njihov materni jezik na romskom. To još nikom mi nije rekao, ali da li će zaživjeti, to sam čuo navodno iz medija da trebalo bi.
da to se pokrije i da zaživi taj romski jezik. Ono što je interesantno jeste i, a to je negdje posljednja tačka ovog plana, jeste i oblast kulture. Šta je tu zapravo bio problem i šta je ono što je grad predvideo kao neko poboljšanje uslova u Velikom Ritu? Da. Oko te kulture je doneta odluka da tu bude sa tim Romima, jer tu umire ta kultura romska, tradicija. Pa tu nema. Pa tu nema ništa. Oko tih održavanja, znači igre, pevanje i te romske kulture, tu je sve otišlo. Nema ništa. Ja hoću to da pokrenemo i evo vidim tu šta sam tu dobio, da će to oživjeti, ali nema ništa toga. Da šta će oživjeti? Šta, kako će poboljšati da nešto, napraviti neku salu? Pa vidite, poboljšavati da se više manifestacija održava? Da će biti, za salu nije, nego da će biti neka manifestacija održana u naselju i da će malo više tih manifestacija biti, ali od toga nema ništa. Evo tom prilikom hoću da kažem da sam sa gospodinom Vanjom Uvučevićem, ja sam koji za kulturu i ja sam s njim popričao, sreo sam čovjeka ispred gradske kuće, ja sam popričao i gospodin je prihvatio moj razgovor, tako reći na ulici. Ja ga vidio, ja, ajde gospodine, i vi baš mi trebate, ajde da popričamo, jel može minut dva? Kaže, ajde. Imao je minut dva, jel? Da, imao je gospodin minut dva, ja se predstavim, ja sam taj, on kaže, aha, čuo sam o tebi. E, kad ste čuli, još dobro. I ja njemu kažem problematiku. On kaže, gospodine, javite se mojoj sekretarici, ok. Ja mu došao kući, ja sekretarica, dobro. Proslijedit ću gospodinu. I ja čekam, jedno nedjelju dana. Ja sam takva osoba da ja ne mogu dugo čekati. Ajde, ja hoću da se to uradi, da se realizuje. I ja opet zovem sekretaricu, ja kažem, pa jeste vi gospođo njemu javili gospodinu? Kaže, jesam na sastancima. Ok, i to je, eto. Dan danas još nisam stupio u kontakt sa gospodinom Vanjom Vučenovićem da vidimo šta ćemo kod te kulture uraditi, da li imaju on neki plan, da li grad ima plan da nešto to saniramo, da se tu malo poboljša, da se izgubi romska tradicija, gubimo u tom naselju. Sad je počela i Dečija nedelja. Da, i nažalost. I kažete, tu baš nešto nije sve bilo po pravilima. Pa nije bilo, jer moja deca iz naselja, tako reću moja deca, da nisu uvrštena u taj program. Potom sam ja sa načelnikom gradske uprave, opet mogu da napominjem gospodina, sa Nebojšom Krezovićem, popričao sam s njim i on je mi ovako rekao, gospodin, da, deca iz naselja Velikog Rita mora da učestvuju na tu manifestaciju. Kad je to bilo? Pa bilo je pre par nedelja, pre tri nedelja, četiri, tako. Tako mi gospodin rekao, ja sam se sastao s njim i on, ja kažem, ok. I on mi je popričao sa tom koji je dobio i organizaciju za tu Dečju nedelju. I to je, se zove organizacija ta koja je dobila udruženje Neko život kao inspiracija. Znači oni su dobili i ta gospođa koja je predstavila njih, ja sam se s njom čuo i ona došla je kod mene na klisi i ja sam popričao sa gospođom šta je tema, šta bi bilo održano, šta će biti. I ja njoj sam govorio da će biti sport, edukacija, zabava, igre i ona je rekla, oko sporta nema ništa oko toga. Ja kažem, što? Kaže, samo ima neke radionice da se održi u nekom zatvorenom prostoru. Ja kažem, čekajte, pa tu treba deca, ja mislim oko sporta. Kaže, može sport, ali treba imati lekarske preglede. Pa kažem, odakle novca to dete da plati lekaru lekarski pregled, da vidi da li je zdrav, da održi pola sata da bi igrao fudbal. I vidite, ja nisam za to
Nisam ni bio ni dobre volje kad sam čuo te gospođe da ona to, ja njoj konkretno sam je rekao, čekajte, vi izbjegavate od romske dece. Pa ja kažem, gospodin načelnik je meni rekao da mora, kaže. Da mora deca učestvati romska iz naselja Velikog Rita. I ona je tako tu čutala i nešto mi nije to adekvatno, kako da kažem, dobro sa njene strane i ona se konsultovala garan sa njenim iz tog njihovog udruženja i od toga nema ništa. Znači, to je katastrofa. Znači, ja sam njoj rekao, ja mogu da budem i jako dobar, a mogu da budem i jako nedobar kad je u pitanju romska deca. Znači, šta je ovo? Znači, on je Rom, nema da se održi. On je prljav, on je takav. Pa čekaj, pa šta onda tu decu? Da su imali neke radionice u nekom prostoru 2x2 ili gdje? Pusti decu da se igra. Ja sam mislio da održimo to na Klisu u sportskoj hali, kao što sam pre prošle godine održavao tu manifestaciju, te deče igre. Deca su se igrala lepo u toj hali, fudbal, košarke, crtala, pisala. Znači, sve igre su imali. A sad ne znam što to oni nama uskraćuju. Vidite, to nije u redu sa njihove strane. I ja sam njoj rekao, to nije dobro. I ona sada, vidite da je počela dečja nedelja, moje romsko dete iz naselja ne učestvuje. Eventualno, navodno, čuo sam da neko udruženje građana, ali nije romsko udruženje, da su oni uzeli, ulaze u rit i uzimaju decu da bi učestvovali. Znači, a gde sam ja? Kao romski predsjednik tog naselja. A gdje sam ja? Znači, mora tu neko da dođe neko iz udruženja srpske nacionalnosti da bi vodilo romsko dete. Pa jel oni bolje znaju da vode negi ja? Šta je tu u pitanju? Tu je u pitanju da bi uzeli neki taj projekat koji su radili, da bi uzeli novac. Pa čekajte. A zašto to? Šta on će bolje, oni bolje uraditi nego ja sa tim mojim romskim detetom? Tu nema. To je, polemike nema. To je adekvatna diskriminacija prema meni i mojim Romijom, prema toj deci. Mm-hmm. Tu nemam više šta da pričam oko toga. Evo, stigli smo i do samog kraja večerašnjeg druženja. Samo još kratko bih voljela da pomenemo da nam slede i izbori za nacionalne savete. I to je ono zašto se nacionalne zajednice uveliko pripremaju. Šta je ono što možemo da kažemo o izborima za nacionalni savet Roma? Pa vidite, za taj nacionalni savet Roma na tim izborima najvjerovatnije da ja neću biti kandidat ni na jednoj listi, mada sam bio pozvan. Bio sam pozvan da... Koliko lista ima? Pa ne znam koliko ima. Ja, tri liste. Koji su na tri liste su me zvali, ali da učestvujem na tim listama i ja sam donio odluku da neću učestvovati. Sa takim ljudima neću. Ali ću dati ljude da glasaju, ali kako? Ako možete samo da me par minuta saslušate. To je meni škola. Ja sam pre 4 godine na prvim tim izborima, koji su bili s jednim gospodinom, isto tako sam radio i ja sam mu dao te ljude da glasaju za njegovu listu i on čovjek je prošao. Neću da mu spominjem ime. I on je meni obećao da će mi dati zaposlenje za ljude, da će oko školstva u tom naselju, da će poboljšati to naselje, da će biti adekvatno sve dobro, a ono ništa od toga. I zato to je meni sada pouka o tome. Ali hoću, daću ljude nekoj listi romskoj, ali uz jedan solidan dogovor. Kako to mislite da ćete ljude? Kako se to daju ljudi? Pa ne bukvalno da ću dati, nego tako, ajde, ja sam tako se izražao, nego kažu ljudima, ljudi, idite, glasajte za tu listu, to i to. Mm-hmm. To ću tako... A što vi njima morate da kažete za koga će oni da glasaju? Što oni sami ne odluče za koga će?
Pa vidite, ima, pa to sam malo pre rekao, ima koji su me, koji su slagali, tako reći. Znači, narod hoće da glasa za ono koji će mu nešto učiniti. Znači, nije sve cilj u toj paketu prehrambeni i tako to, nego treba njemu učiniti nešto. Ali mi tražimo, ne konkretno ja, ali taj narod traži, ko će njemu zagarantovati, ej vidi, imat će zaposlenja, ajde molim te, kad ja dođem tamo na vlast, ja ću gledati da bude tebi mnogo bolje. E to ja hoću. Znači, kogo to obeća, ali ne da slaže, ko što me prethodnih slagonje još danas, dan danas, na tom mjestu još malo ima u tom savjetu, ali koji će kasti, e vidite, ako ja prođem, ja budem u Nacionalnom savjetu Roma, doću pa ću vam sve, ne baš sve, ali donekle nešto uraditi, mm-hmm. što je vama potrebno. To taj narod meni je rekao. Znači, ja sam pričao sa njima, ja sam uvijek u pokretu s njima, ja sam tu s njima. Mm-hmm. I takva je njihov razgovor i takva je njihova želja. Izbori su nam uskoro, vidjet ćemo šta će biti, da li će se nešto promijeniti. Hvala vam što ste bili večeras naš gost. Evo, stigli smo do samog kraja večerašnjeg druženja. Koja je bila vaša poruka našim gledalcima? Pa, poruka je takva. Nemojte gledati da mrzite taj narod romski. To je isto koji svaki narod koji živi, koji se bori za svoj život. Za svoju egzistenciju, svoje porodica. Budimo svi složni, budimo svi jednaki. To je moja poruka. I budimo ljudi. I ljudi. Hvala vam puno što ste bili naš gost večeras. Dođite nam ponovo na Kanal 9, pa da čujemo još nekih dobrih vesti iz Velikog Rita. Nadam se da će biti i dobri vesti. Evo sad, posle godinu dana je bilo i nekih dobrih vesti. Pa bilo je, da. Bilo je pomaka u tome. Nadamo se da će biti i dalje i želimo vam puno uspeha. Hvala. U vašoj borbi za bolji život u Velikom Ritu. Nadam se da će biti tako kako kažete. Hvala vama, dragi gledalci, što ste večeras bili sa nama. Ostanite naravno uz program naše televizije. Sutra od 21 sat i 10 minuta čeka vas moj kolega Milan Kođo. A do tada, u ime kolega koje su realizovale večerašnji Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.